Predsjednica Srpske stranke, savjetnici Milica Đurđević-Stamenkovski, izjavila je da podela na političkoj sceni Srbije više nije samo ideološka, već da je po načinu delovanja to podela na državotvorne snage i ekstremističke grupe. Opozicionari i neki analitičari smatraju da je prva žena savjetnica projekat SNS-a. Pojedini mediji tvrde da joj je ponuđeno ministarsko mesto, iako je na izborima zajedno s Dverima osvojila manje od 3% glasova. Bila je prozvana da je Vučićev igrač u opoziciji. Šta je istina? Pitaćemo baš Milicu Đurđević-Stamenkovski, predsjedniku stranke Zavetnice, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Ali pre svih ovih pitanja idemo na ono, složit ćete se, gospođo Stamenkovski, što je na neki način obeležilo nedelju. To je ovaj susret rukovodstva Srbije i Republike Srpske. Najviše se pričalo o rezoluciji o Srebrenici. Želim da vas pitam, da li je sada nama, odnosno državi Srbiji, jasni na neki način obim, da kažem, neprijatnosti i opasnosti koje mogu da dođu posle Generalne skupštine Ujedinjenih nacija ako ta odluka bude po nas nepovoljna? Pa svi odgovori na to vaše pitanje koje ste naveli zapravo su determinisali i naš politički put. I moj lično i stranke koju zastupam i onaj uvodni deo se najbolje može oceniti i na njega se najbolje može odgovoriti odgovorom upravo na ova pitanja koje se tiču i države i naroda. Mi smo odabrali da budemo deo državotvornog okupljanja, nacionalnog okupljanja, dakle jedne platforme za odbranu naših najvažnijih interesa i veoma je značajno što je Republika Srpska prioritet na spisku tih naših nacionalnih važnih zadataka i podviga. Jer ona se danas nalazi na udaru, više nego ikada. Ona, naravno, od svog osnivanja se suočava sa tendencijom da se preinači i pretvori u toponim i ništa više od toga, ali danas je taj intenzitet napada poprimio malo veće razmere. I rezolucija o Srebrenici, koja je najavljena da će biti izglasana pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, kao takva nema pravne posledice, ali neminovno ostavlja političke. I oni žele da nakon toga reaktiviraju tu doktrinu o nepriznavanju entiteta koji su nastali na etničkom čišćenju, na ratnim zločinima i da dovedu u pitanje dalji opstanak Republike Srpske. I zbog toga ću ja odmah na početku uputiti poziv svim građanima Republike Srbije, ali i svim Srbima ma gde živeli, da u četvrtak u 18 časova budemo zajedno na Trgu Krajina, kao ljudi, kao Srbi, kao građani, kao borci za pravdu i istinu, tako je, na Trgu Krajina u Banja Luci, gde će biti održan jedan svenarodni, nepartijski, dakle, mnogo više od toga, skup protesta povodom svih ovih pritisaka na Republiku Srpsku i povodom namere da se usvoji rezolucija 29 godina kasnije. Vi vidite, vaše vesti započinju izveštajima o sukobu Irana i Izraela. Imate situaciju da više od 2 godine traju sukobi na teritoriji Ukrajine. I u svim tim okolnostima neko inicira rezoluciju koja neminovno dovodi i do konflikta, i do pojačavanja tenzija, i do međuetničkih, međunacionalnih trvenja. I mislim da ne može postojati bilo kakva dobra namera iza takvog projekta. Očito neko želi da otvori novo žarište na Balkanu i da određeno nezadovoljstvo koje je prisutno, naročito kod našeg naroda koji nije dobio satisfakciju za svoje žrtve, da to naročito naglasi i da probudi neke aveti prošlosti. Mi smo pokušali da pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija na inicijativu Ruske federacije razgovaramo o NATO agresiji koja je izvršena bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je opšte poznata stvar pred međunarodnom zajednicom. Međutim, to je negde stavljeno u fioku pod obrazloženjem da Savet bezbednosti ne razgovara o događajima koji su ostavljeni u prošlosti i da otprilike
to deo istorije koji ne treba ponovo aktivirati u aktuelnim okolnostima. Međutim, vidite te dvostruke aršine. Kada se govori o Srebrenici, to za njih nije događaj koji treba ostaviti u prošlosti, nego očito stvar koju aktiviraju svaki put kada je neophodno da se jurne na Republiku Srpsku i naravno ne samo na Republiku Srpsku, jer svi vidimo, osjećamo i opažamo da svaki napad na Republiku Srpsku je zapravo stezanje obruča i oko Srbije. Jer Srbija je danas Republici Srpskoj potrebnija više nego ikada. I Srbija pred ovakvim izazovima sa kojima se Republika Srpska suočava, naprosto mora da adekvatno odreaguje, da zaštiti legitimne interese svog naroda i da na neki način preuzme aktivnu ulogu očuvanja dejtonskih nadležnosti. A kako izgleda ta reakcija? Lobiranje da se ne glasa za rezoluciju. Između ostalog, svakako, da pokažemo da to nije jednodušno, da nije jednoglasno, da Srbija ima prijatelje u svetu koji razumeju da je ovde po sredi podmetačina jedna i jedan politički projekat koji nikome ne donosi dobro. I naročito posle Međunarodnog suda pravde, naročito posle toga što je u samom parlamentu Republike Srbije usvojena rezolucija o osudi zločina u Srebrenici, posle činjenice da su gotovo svi politički državni prvaci iskazali pijetet i poštovanje prema dešavanjima u Srebrenici, bez obzira što su oni zloupotrebljavani često da se na neki način stekne utisak da je to jedini događaj tokom ratnih sukoba, da je istorija tada počela i da se istorija tada završila, kao da tome nije prethodilo ubistvo, recimo, srpskog svata na Baščarši, čime je i otpočeo rat u Bosni, kao da pre toga nismo imali islamsku deklaraciju Alije Izetbegovića, kao da pre toga nismo imali njihove zahteve da se odvoje bez uvažavanja stavova i mišljenja srpskog življa na tim prostorima, ali kao pripadnik mlade generacije srpskih političara, ja zaista smatram da mi treba da radimo na suživotu Srba i Bošnjaka ili muslimana, kako ko sebe naziva, i sve te ekstremističke grupacije koje vidim da se javljaju sada i u Novom Pazaru, po mom uverenju, ne reprezentuju većinsko mišljenje Bošnjaka i muslimana i isključivo služe za stvaranje konflikta koji ne može da donese dobro ni nama ni njima, a neko to obilato koristi. A oni koji stoje iza te rezolucije, često kažu da Dodik vodi ekstremističku politiku i da je ovo reakcija na to i da to nije napad na Republiku Srpsku, nego na njegovu politiku. Znam, jer američki ambasador je rekao, mi smo napravili Republiku, govorim u Sarajevu, američki ambasador, nije ugrožena Republika Srpska. Pa gledajte, ako pročitate samo, eto, koje su sve nadležnosti do sada ukinute Republici Srpskoj, vidjet ćete da je to neistina što prenete, oni tvrde. Prenete, nisu ukinute. Pa, prenete. Na koga su prenete? Pa, Republika Srpska ih je prenela. Pa, na Šmita, tako je. Dakle, Šmit nije u skladu... Nego na državne institucije. Evo, recimo, Centralna izborna komisija nije u skladu sa Dejtonskim mirovnim ugovorima. Šmit nije u skladu sa Dejtonom. Niz drugih stvari, ukidanje bezbednostnih snaga Republike Srpske određenih, niz je elemenata koji ukazuju na to da oni krune tu samostalnost Republike Srpske. Ako Jens Stoltenberg kao portparol NATO-a izađe i kaže manji entitet BiH, dakle, on već kroz taj rat pojmovima i terminima ukazuje na to da Republika Srpska za njih više nije ni toponim, nego je brišu iz spominjanja, nedavno su koristili ono RS, pa su spelovali, ali sada više ne koriste ni to, nego kažu manji entitet BiH. Dajte da budemo jasni, glasni i otvoreni. Nema dileme da je Republika Srpska određena pobeda koju oni nisu prihvatili. I vidite i ove napade iznutra od strane određenih nevladinih organizacija i pojedinaca koji svakog dana isporučuju niz uvreda i na račun srpskog naroda u Republici Srpskoj, ali niz negativnih kvalifikacija na račun Republike Srpske. Ja sam pročitala intervju Aide Ćorović, koja je praktično postala zvezda vodilja i perjanica
te probriselske opozicije. Između ostalog, pitate me na početku zašto nisam s njima i zbog čega me oni napadaju. Pa da, napadaju zato što ja nikada nisam želela da budem deo takvog opozicionog formata. Za mene to nije opoziciono delovanje, to je podrivanje države, dakle potkopavanje zemlje i urušavanje svega onoga što su generacije gradile. Ako vi izađete i kažete da svako ko bude istakao srpsku trobojku je genocidaš, citiram. Da, tako je da rekla. Da postoje neki genocidni ljudi, zamislite, molim vas. I kako ona to deli? Sad je sve genocid, a kada je sve genocid, onda ništa nije. Kada je sve nasilje, onda ništa nije nasilje. Dakle, govorimo o jednoj tendenciji koja je prisutna u 21. veku, da se olako priča o tim formulacijama. Koliko će ona dobije glasova na izborima? Nije bitno koliko će da dobije, ona predstavlja, da, ali čekajte, to nije pitanje za mene, to je pitanje za one koje podržavaju. Nisam ja dala medijsku i logističku podršku Idi Ćorović, nego to čine mediji koji su kreatori probriselske politike i koji pokušavaju da oblikuju državotvorne proevropske politike. Jedan deo javnosti. Kada kažeš probriselske, probriselska misliš politika, proevropska, državotvorna proevropska politika. Državotvorna. To ima neki smisao da o tome diskutujemo pa da objasnimo da li mislimo na rehabilitaciju evropske civilizacije i vrednosti ili mislimo na Evropsku uniju. Tu možemo da diskutujemo o tome. Ali zašto kažem probriselska? Zato što oni sve vreme vrše korespondenciju sa njihovim čatama i birokratama i tamo nalaze utočište za svoj politički program. I oni su čitavu ideju naše komunikacije sa Evropom i Zapadom sveli na to da oni idu po mišljenje kod određenih specijalnih izaslanika. I, pa dobro, ali neko ide kod Makrona, a neko ide kod činovnika. Pa čekajte, pa Makron je predsednik Francuske. Pa ne može svako kod Makrona da dođe po mišljenje. Nije suština ko će s kim razgovarati. Neko ko se bavi politikom bilo gde, a posebno u Srbiji koja ima specifičan geopolitički položaj, treba da razgovara sa svima. Ali jedno je razgovarati, a drugo je ići po recepte kako doći do vlasti ili tražiti da se usvoji rezolucija za koju znate da donosi negativne konsekvence po vašu zemlju, samo zbog toga što imate politička trvenja. Šta je gore za Srbiju? Da se usvoji ta rezolucija u Generalnoj skupštini, bez pominjanja Srba, bez pominjanja imena onih koji su osuđeni za zločin genocida ili da Kosovo bude primljeno u Savet Evrope? Ja to ne bih uopšte odvajala. Dakle, to je deo jedinstvenog koloseka i nisu to neke paralelne ulice. Dobro, ali kad bi mogla da biraš da jedno sprečiš, ne, pa, a drugo ne možeš. Ne, pa ne mogu da biram, zato što to je... Kad bi mogla? Znate kako to izgleda? Pitate me da li bih izabrala pre suspendovanje našeg suvereniteta postepeno na Kosovo i Metohiji ili da odustanemo od podrške našem narodu u Republici Srpskoj. Prvo, šta znači neće pominjati Srbe i Srbiju? U formalnom tekstu nije pomenuto, ali oni traže da se u obrazovni program svih država sveta, dakle to je zahtev te rezolucije, Srebrenica uvrsti kao lekcija. Pa neće tamo pisati, oni su sami, ne znam, stradali. I to naše rukopišu, znači, bosanski mediji, znači, to je pisat će tačno. Oni i pazite kako pišu. Zahtev za ovom rezolucijom nije uvrstio stavove Srba u Bosni i Hercegovini. Dakle, oni nisu imali ošte odluku predsjedništva o tome. Oni isključuju srpski faktor. Za njih to ne postoji, to je potpuno irelevantno. Kao da ti ljudi tamo ne žive, kao da nemaju svoja prava, kao da oni neće ostati i posle toga tamo. Dakle, zašto se to radi? Zato što neko ima svoje političke ambicije u Sarajevu, koje su uvek antisrpske, jer ne može svojim građanima da obezbedi bilo kakav ekonomski prosperitet i socijalni mir i onda pokušava da ih nahrani praktično hraneći isključivo njihove niske porive, ništa drugo osim toga, određenim antisrpskim projektima. I naravno imate one koji skreću pažnju sa svih ovih svetskih žarišta gde su očito nemoćni i pokušavaju na nama da demonstriraju moć i silu. Što se tiče Saveta Evrope, mi imamo postupak na osnovu izveštaja Saveta Evrope. Ja ću podsjetiti i sebe i vas da je Dick Marty bio izvestilac Saveta Evrope. Dick Marty je neko ko zaslužuje svako naše poštovanje i s obzirom na to da je nedavno preminuo... Beše žuta kuća, tako? Tako je, on je govorio o trgovini organima, da, podneo je iscrpan izveštaj i gledajte sad ovako, sad taj isti Savet Evrope koji je imao Dicka Martija, koji im je pokazao šta se dole događalo, nagrađuje ili treba da nagradi lažnu državu Kosovo prijemom
u članstvo Saveta Evrope. Ali između se desilo nešto. Formiran je sud i poslat je i predsednik i funkcioneri da im se sudi za ono što je pisao. Pa gledajte, formiran je i za nas. Pa oni kažu. Jer su presudili svim Srbima. Jesu li nečije glave pale u tom Haškom tribunalu? Koliko se njih živih vratilo odatle? Koliko Srba preko 1200 godina robije je Srbima dosuđeno? Da li je tu ta tačka stavljena? Dokle će oni Srbiju da proganjaju i maltretiraju? Ako nisu bile dovoljne te presude, i ako tvrdite da nema kolektivne odgovornosti... Dobro, to su argumenti da se nas... Kosovo ne primi u Savet Evrope. Argumenti za... Evo, šta se desilo? Postavili ste pitanje šta se desilo međuvremenu. Rekao je predsednik lepo, nemojte više da pričate da to nije država kad jeste za one koji su je priznali. A šta se desilo? Se drugim... Za njih je to država. Za njih je to država. Da. Zato što su to njihovi interesi. Mislim, za njih je to država. Da se razumemo, znaju pa oni da to nije država. Pa kao što i za nas Palestina država. Za njih je to protektorat. I naš, za nas je Palestina, mi priznajemo Palestinu. Posmatrač, ima status posmatrača. Ne, za nas je država, priznajemo je kao državu i ovu ambasadu. Ali, gde je, pa dobro, i za Izrael je Kosovo država, očito. Nažalost, Izrael je priznao nezavisnost Kosova i to je tema koja je vrlo problematična za nas i bolna, o kojoj treba da u budućnosti razgovaramo. Ali pitali ste me malo čas šta se dogodilo umeđu vremenu. Znate šta se dogodilo umeđu vremenu, zbog čega oni sada nagrađuju tu lažnu državu Kosovo? Dogodilo se to da vam je za samo par godina, pričam o proteklih nekoliko godina, 15% Srba napustilo Kosovo i Metohiju sa severa, gde živi većinsko srpsko stanovništvo. Dogodilo se to da je Srećko Sofronijević juče uhapšen. Iako su tada, ja vas podsjećam, evo samo neka mi to neko objasni, zapadni predstavnici, među kojima su Amerikanci bili vodeći i Evropska unija, tvrdili i garantovali 2021. godine kad su bile one barikade, da ni jedan Srbin koji je bio učesnik barikada neće biti uhapšen. I ja sada postavljam pitanje, zašto neko hapsi Srećka Sofronijevića? I gde je reakcija na to? Da li su oni zaboravili da su obećali da niko neće biti uhapšen? Da li je svaki Srbin na Kosovo i Metohiji potencijalna meta i da li svaki Srbin na Kosovo i Metohiji može da osvane sutradan u njihovim kazamatima zbog toga što je njima tako ćef? A je li realno bilo... A to je preporuka za članstvo Saveta Evrope. Jeste, ali je bilo realno očekivati da niko od onih koji su povredili 93 vojnika KFOR-a ne bude uhapšen? Čekajte. Je li realno to bilo očekivati? Pa što su obećali? Ja govorim, ja se pozivam ovde na njihova obećanja. Drugo, ako postoji prekršaj prema pripadnicima KFOR-a, pa ja vas molim da onda to KFOR istraži, utvrdi, prenese nadležnosti. Presudi ako treba. Tako je. Kakve veze ima? Da li zaista bilo ko misli? Šta ćemo da radimo sa pripadnicima mirovnih misija koje su albanski ekstremisti ranili 2004. godine kad su bili u pogromu? Da li je bilo ko od njih zbog toga odgovarao? Apsolutno ne. Budimo realni. Kurti želi etnički čistu, ne više Kosovo, Veliku Albaniju. Veliku Albaniju. On je sebe proglasio liderom velikoalbanskog projekta u 21. veku i intenzivno radi na tome. I mi sada možemo, to je nama svojstveno, ja razumem, gospodin Ostojić je možda i tipičniji predstavnik srpskog naroda od mene, zato što tipičan Srbin pokušava uvek da pronađe svoju krivicu u svemu tome i da se preispita. I to je dobro, to je hrišćanski, to je objektivan stav. Ali nemojte... Pa ne, ali ja to zaista mislim. Pa ja sam ti samo postavio pitanje. Ti kažeš Dik Marti, pa Savet Evropi. Ja ti kažem, ali nešto se desilo između. Formirali su sud... Osjeća na ono što je bilo žena kad pominje Dik Marti. Ali između se desilo sud, osnovan, pa poslati... Zbog suda Tačija oni su zaslužili da odu Savet Evropi. Ja vas sada pitam. A šta je Srbija? Koliko im broju Srba je presuđeno? To ovi koji su ih priznali guraju. Ne gura Ostojić. Ja sada pričam inače o vašem pristupu, ne sa namerom da bilo šta učitavam u vaše pitanja, nego hoću da kažem, ne možemo mi da pređemo na pozicije naših neprijatelja da bismo bili objektivni. Dakle, mi imamo jednu jedinu istinu. Ne postoji srpska, američka, albanska istina. Istina je jedna. Mi realno gledano smo učinili sve proteklih 15 godina da uspostavimo kakav takav suživot Srba i Albanaca na Kosovu i Metohiji. I pazite samo ovo. Kada je nama obećana zajednica srpskih opština? Briselskim sporazumom. Znate šta sada kažu? Jo, Ahtisarijevim planom. I Ahtisarijevim planom, ali u redu, ovo je nešto što je Srbija prihvatila. 13 godina. Dakle, zajednica srpskih opština više za njih nije tema, nego oni kažu
prihvatamo da iniciramo dalje pristupanje Kosova u Savet Evrope ako Albin Kurti podnese Ustavnom sudu Kosova nacrt statuta zajednice srpskih opština. Pa čekajte, ljudi, pa pljuju nam u lice, pa rugaju nam se. Pa nije dobro. Ali ćemo da odustane do Evropske unije i da izađemo iz Saveta Evrope. Nismo mi ni od čega odustali. Očito nama neko šalje poruku da mi tamo nismo dobrodošli. E, dobro. Da su tamo dobrodošli oni koji, evo, podaci Ujedinjenih nacija, najmanja stopa povratka raseljenih lica na Kosovo i Metohiji. Podaci Ujedinjenih nacija, nije rekla Milica, zavetnica, nego rekla Ujedinjene nacije. Prema OEPS-u, najugroženija etnička grupa u Evropi, ko? Srbi na Kosovo i Metohiji. Jesu li ženi u Đakovici skidali vrata? Jesu li maltretirali srpsko dete kad je išlo po badnjak? Da li su ROSU jedinice upadale sa dugim cevima na sever Kosova i Metohije mimo svih propisa i ugovora? I sve je to, Milice, predsjednik Zorane, samo da počne, i sve je to predsjednik Vučić jednim oštrim rečima, rekao bi, neobičajenim diplomatskim tonom, rekao Makron u lice. I sve je to tako. Ja to pozdravljam. Ovaj mu rekao, vi ste za Evropu i vaša u Evropi, to je vaša volja i pustite to, Milice. A nemoj ti da, Milicu sam pitao. Pa, u redu, evo ovako, ja ću izneti svoj stav. Pa normalno. I reći ću to sada jasno i glasno. Ukoliko lažna država Kosovo postane članica Saveta Evrope, Srbija treba da napusti Savet Evrope. To je moje mišljenje, ja ne kažem da će to biti državna politika, država vodi računa o različitim aspektima, moje mišljenje je da mi to treba da uradimo, da stanemo u odbranu svojih principa i da pokažemo da imamo stav. Da li mislite da je to i većinsko mišljenje? Mislim da to očekuju građani Srbije. Razgovaram sa narodom svakog dana. Juče sam bila u Sopotu, sada idem da razgovaram sa našim sugrađanima u Borči. Ljudi me pitaju šta ćemo da uradimo ako se to bude dogodilo. Ja znam da će Srbija učiniti sve. Ovo je moje mišljenje. Stojim pri tome zato što je bilo dosta ponižavanja, blaćenja i omalovažavanja Srbije. Ako smo mi decenije proveli na evropskom putu, da bi sada neko ko je urušio ljudska, građanska, politička prava srpskog naroda i drugih nealbanaca na Kosovo i Metohiji, bio nagrađen članstvom u Savetu Evrope sa novim pravilima gde ne treba konsenzus svih članica, nego pišu nova pravila da puste Kurti u Evropu. Eto im Kurti u Evropi, a mi ćemo da ostanemo ovde. Ali o tome se neće odlučivati u Skupštini Beograda. Znači, prešao si na izbore. Vrlo suptilno. To će se odlučivati tamo gde tvoja stranka nema predstavnike. Ja sam iznala svoje mišljenje. Da, slažem se. Ali ima negde gde ste ono u koaliciji ste. Odgovori mi na pitanje, si li ti bila Vučićev igrač i ranije ili si tek postala? Da, igrala sam centarfora. Ne, ne. Jesam li ja vama prošli put rekla, kad ste me pitali kako se braniš od napada da si Vučić igrač, sam rekao se uopšte ne branim. Ali ja te ne pitam to, jesi li bila ili si postala skoro? Znate šta, meni se mnogo dopada ona pesma što Novak stalno peva, jedna zemlja, jedan tim, ponosim se srcem svim. Ja sam igrač srpskog tima i kada sam na tribinama navijam za Srbiju i kada sam u slačionici bodrim svoju zemlju i kada sam na terenu ja jurim da stignem da uradim što više za svoju zemlju i za svoj tim. I drago mi je što smo mi sada se okupili, vidim da neki drugi se rasipaju, mi smo se sabrali. Pitaćemo vas i o tome. Nećemo još biti mnogo vremena, uključit ćemo... Svega onoga što sam govorila u prošlosti, stojim pri svojim stavovima po pitanju Kosova i Metohije, neuvođenja sankcija Ruskoj Federaciji, podrške Republici Srpskoj. Uvek sam isticala da ću svojoj zemlji pomoći, ma gde se nalazila, i meni ne trebaju ni titule, ni zvanja, ni funkcije da to učinim. I ne moram da budem prisutna niti u skupštinskoj sali da to uradim, niti da budem deo bilo kog organa. Predstavljam političku stranku koja je učestvovala u političkom životu i kada nije bila parlamentarna i to nas nije sprečavalo da se borimo, ali kao što rekoh, zavetnici imaju svoju specifičnu političku vrednost, doneli smo nešto novo, okupljamo i mlade ljude, što je vrlo važno, svuda nam prilaze i mladi ljudi, dali smo doprinos ovom državotvornom okupljanju, a ako me pitate da li sam zahvalna i da li poštujem to što je predsednik Republike, naravno kao nosi najvažnije institucije u Srbiji,
pozvao na to okupljanje, da, apsolutno to poštujem i smatram da se mi nismo okupili niti oko Dačića, niti oko Vučića, niti oko Ane Brnabić, nego su pre svega predsjednik države pozvali na okupljanje oko principa, oko vrednosti i zavetnici u tome imaju... Rekli ste nam, čekaj Zorane, rekli ste nam svoj stav oko Saveta Evrope. Čekaj bre, pa pričamo o lokalnim izborima. Imaš li ti stav o tome da li je prva linija metroa treba da ide tu gde ide? Nije važnije, važnije je od metroa u ovom... Čekaj. Imaš li ti stav da li je prioritet nacionalni stadion ili kanalizacija u Borči i Omči? Zorane, nemoj da pričamo o kanalizaciji pre pitanja koje hoću da postavim gostu, koje je mnogo važnije. Pričamo o sljedećem. Milica je u koaliciji... Pohvalio vas je predsjednik kao sposobnu ženu. U koaliciji za lokalne izbore. Da li može to da... Pošto ste nam već rekli jednu ekskluzivnu vest. Da li može da se... Rekla je svoj stav o Savetu Evrope. I šta Srbije treba da radi. E sad ja pitam, da li očekujete neko ministarsko mesto... s obzirom na dogovore... Kako ste uporni, da. Na konsultaciju. Uporni smo, to smo... Ili bar u gradskoj vlasti, pošto idu lokalne izbore. Pa eto, vidiš da ima veze. Ja nisam naročito bila angažovana u kreiranju lokalne politike, ali sam uvek se bavila onim temama na lokalu koje su takođe značajne, kao što je i socijalni status i jednostavno ta empatija prema narodu. Ljudi imaju gomilu svakodnevnih problema i verujte, ko hoće da radi, zaista treba da zasuče rukave. Zato je meni bespredmetno da mi trošimo vreme na neke priče o uslovima, formatima izbora, kada će biti, da li će biti, hoće li se spajati, hoće li se odvajati. Dajte ljudi, idite do Sopota, razgovarajte s ljudima koji očekuju da im se asfaltira parče ulice. Ja sam juče bila tamo s predsednikom opštine, razgovarali smo sa građanima, ni stvari dogovorili. Danas u Borči, između ostalog, sasvim sigurno će biti reči i o kanalizaciji koja je gorući problem koji dugo traje. Nikada ne bi... I red je da to bude reči tamo. Samo ti ne daš da se dobro priča. Dala sebi mogućnost da ja procenim šta je prioritetno. Važno je i jedno i drugo. I to ne može da se... Na kanalizaciju možda utičemo, a na Kosovo u Savetu Evrope teško. Ne, ne, ja nisam na to pitao. Pitao sam na ministarsko mesto. A što se tiče toga, gospodine Kovrakov, ja znam da biste vi to voleli. Pa da imamo ekskluzivnu vest. I da biste vi sigurno meni prvi na tome čestitali. Eto, vidiš šta je. Zato što verujete u ono što radim. Ne govorim o vašim političkim preferencijama, pričam ovde o jednom ljudskom odnosu, jer na kraju je taj odnos najvažniji i sasvim sigurno bilo koju funkciju da budem obavljala, obavljaću je savesno, pošteno. Nisam ušla u politiku zbog materijalne dobiti, nisam ušla čak ni zbog ličnog karijerizma. Svako od nas ima svoje lične ambicije, ali moje sve lične ambicije su kolektivne, dakle sve su podređene višem cilju, opštem dobru, neizmerno volim svoju zemlju, spremna sam da dam doprinos i na terenu i, kao što sam rekla, sa tribine, kojom god mogućnošću budem raspolagala, posvetit ću se maksimalno. Vlada koja treba da se formira, treba da bude vlada nacionalne konsolidacije, treba da uvaži različite stavove, ali da se okupimo oko minimuma zajedničkih državnih i nacionalnih interesa, da pokažemo jedinstvo, da pokažemo da sve ove sabotaže iz polja i iznutra će dobiti svoj adekvatan odgovor. U takvoj vladi bih volela da učestvujem. Volela bih da imam mogućnost da dam doprinos ostvarenju programa za koji sam se ja i stranka decenijama borila. Ali mislim da nije na meni da ja o tome govorim. Postoji mandatar, gospodin Miloš Vučević, koji je zaista jedna pristojna, vrlo pristojna politička figura, neko ko je civilizovan, neko ko razume srpsku stvar na jedan pravi način, neko ko to rodoljublje predstavlja onako kako ga ja doživljavam, bez bilo kakvih predrasuda o drugima, ljubavlju prema svom narodu i poštovanju prema svima ostalima. I verujem da on kao mandatar za sastav vlade, naravno uz razgovore sa predsednikom Vučićem, zna kako treba vladu kadrirati, a da li sam ja uvek spremna da preuzmem odgovornost, to mislim da niko ne dovodi u pitanje. A je li ima neke dinamike oko formiranja te vlade?
Vas dvojica ste neumorni. Pa, gledajte, vrlo rado bih... Ili da li si čula da... Ja znam da gospodin Vučević priprema i verovatno je već i završio svoj ekspoze. Veoma je značajno da u tom ekspozeu saslušamo i vidimo šta će biti prioriteti vlade. Ako me pitate šta smatram da je značajno i šta ja potencijalno kandidujem kao najvažnije, apsolutno očuvanje suvereniteta političke nezavisnosti. I tu ne govorim samo o Kosovu i Metohiji, govorim o stabilnosti naših institucija koje su svakodnevno napadnute. Smatram da prioritet u Srbiji treba da bude rađanje dece, borba za biološki opstanak, suprotstavljanje beloj kugi, očuvanje tih naših porodičnih vrednosti, sa akcentom naravno i na ono što je stanje u prosveti, u našem školstvu, gde je situacija vrlo delikatna, gde treba da prionemo na rad i da nastavimo sa onim preporukama koje su dobre, sa onom metodama koje su dobre i da ono što možda nije bilo dobro ili nismo naročito obraćali pažnju, da to učinimo u budućnosti. I naravno, treće su srpske integracije, što znači povezivanje sa našim narodom, a gde se on nalazio, kako bismo mogli da tu našu osovinu iskoristimo na opšte dobro srpskog faktora na Balkanu, jer sve što čine je pokušaj da se Srbija kao vodeći faktor na Balkanu eliminiše. Odnosno, da se stavi u neke njima dozvoljene granice. Bio Srbija, bio i Turciju. To. Mi se branimo, oni čine, mi se branimo. Branimo se i branit ćemo se. Ja nisam nikada bila niti dezerter, niti neki pesimista. Situacija je vrlo teška, vrlo složena, ali ja zaista verujem u istrajnost našeg naroda, verujem u slobodarski karakter, u državotvornost našeg naroda i da će on prepoznati sve ove izazove i pružiti odlučan odgovor. Hvala ti na gostovanju.